Dobar dan, poštovani gledaoci, i dobrodošli u još jednu epizodu. Ja se danas nalazim u Mramorku, a ovu epizodu posvetila sam brendu Truff Truff. Koji nas sve proizvodi očekuju iza ovog brenda, ostanite uz nas i saznajte u minutima koji slede. Ovde nas čeka Sanja i fantastična priča o njenom brendu. Sanja, dobar dan. Ja se nadam da nas niste dugo čekali. Poštovanje, ne. Vi uživate, mnogo je lepo kod vas u mestu. Da li je ovo selo ili možemo reći mesto? Pa ja volim da je selo. Selo. Da, selo ima dušu. Kada pričamo o brendu Truff Truff, nisam rekla na početku šta nas sve očekuje iza ovog brenda. Pa šta je to zapravo Truff Truff, odakle ime naziva i šta se radi kod vas u proizvodnji? Pa prvo, dobrodošlicu vam želim. Bolje vas našli. Da. Truff Truff je firma koja se bavi preradom vojvođanskog tartufa. Mi smo zemlja bogata tartufima i napravili smo premium proizvode, našu liniju i paletu proizvoda koju ćete kasnije imati priliku da vidite i sa nama da uživate danas u toku dana. Vaš brend traje koliko godina? Naš brend traje sada već evo 6. a 7. godina je. Boga mi, brzo je prošlo. Ali imali smo raznih avantura jer mi ne možemo da idemo da lovimo tartufe ako nemamo pse. Tako da je naša poslovnost i cela priča vezana za pse, vezana za prirodu koju neizmerno volimo i od koje uzimamo plodove koje nam daje. Dobro, kada su u pitanju ljubimci, onda je tu pre svega bitna ljubav. Da. Pa, imate dosta ljubavi što se tiče životinja, jeste. Ali da li je bitna ljubav što se tiče proizvoda? Pa kada pričamo o vašim proizvodima, onda pričamo o kreativnosti, o inovativnosti, u koraku sa vremenom i sa željama sad savremenog potrošača. Da li je bilo teško? Pa nije bilo teško, mislim, bilo je, opet kažem, avantura. Znači, susreli smo se sa tartufima, mi smo zemlja koja tartufe slabo koristi u ishrani, e onda je tu bio jedna začkoljica da ja približim i da napravim proizvode koji su približni našim ukusima na koje smo mi navikli, a da opet tu ima taj neverovatna aroma tartufa koja je stvarno predivna. Čovek koji nije probao tartufe, šta vi imate da mu poručite? Kakav je to ukus, kakav je to miris? Pa ja bih volela i kad idem na manifestacije, volim da mi dođu ljudi jer je tamo prilika da oni to degustiraju. I zaista ima puno ljudi koji, jao, čim kažeš tartufi, oni prvo misle da je skupo, onda kao, wow, nemamo mi za to novaca. Onda ja volim da ih pridobijem i da dođem da probaju i da uživaju u toj specifičnoj aromi. Aroma je stvarno neverovatna. Ona broji preko 270 mirisnih komponenti, tako da ne mogu da prilagodim ni jednom ukusu, da kažem, podseća na, ne znam, jedno povrće ili podseća na nešto drugo. Znači, svaka konzumacija individualno od samog potrošača je za njega njegova mašta i njegova svilena nepca kako to da dožive. Kada delimo tartufe, onda ih delimo na dve kategorije. Ono što je nama poznato, to su beli i crni tartuf. Koja je razlika? Jeste, imamo, znači, kod nas je najpopularniji beli i crni tartuf. Razlika je u toj specifičnoj aromi. Mi smo se bazirali na proizvode sa crnim tartufima, to je tubera estivum, latinski naziv. Znači, on kreće sa početka leta do septembra meseca je aktuelan i onda sa našim psima idemo u lov na tartufe i onda pravimo proizvode. Šta ulovite od juna do septembra, to je to, posle toga nema ništa. Kako čuvate te tartufe? Pa evo sada, zamrzavate. Jeste. Imate postupak zamrzavanja za određenu kategoriju proizvoda, ali mi smo otišli korak dalje pa smo kupili liofilizator isključivo za tartufe. Znači, on zamrzava na minus 80 stepeni, izvlači vodu, tako da svi nutritivne komponente ostanu u samom tartufu i u samoj gljivi. I kako kažu ljudi, kad mu se doda voda, on, da kažemo, oživi. Tako da je to jedna od najboljih konzerviranja tartufa ukoliko nisu u proizvodu.
nema. Mnogi kažu to je premium proizvod, to je jako skupo, ali uopšte niko ne priča o benefitima tartufa. Pa koji su benefiti? Tartuf kao i svaka gljiva ima svoje benefite, pun je antioksidanasa i pun je vitamina i minerala, ali on se kao takva gljiva ne koristi zato što je dovoljno mala količina, pa ja volim da kažem da je tartuf aromatična gljiva i on je specifičan zbog svoje specifične arome, tako da ga ja ne svrstavam u zdrave. On jeste zdrav, ali ga ne svrstavam kao zdrav proizvod, nego više kao delikates i da ljudi uživaju u onoj aromi koju ona nama daje. Aroma koju nam daje, to ćemo i videti u toku emisije i naši dragi gledaoci će imati prilike da se uvere i da pogledaju sve vaše divne proizvode. Ali šta je to što nas očekuje kroz ovu epizodu? Pa bit će interesantno. Znači, sama pomisao na proizvode od tartufa, naravno, uvek ukazuje na neke ekskluzivne restorane gde se oni konzumiraju. E, mi ćemo da napravimo danas sasvim drugu epizodu gde ćemo mi, vi i ja, praviti proizvode od tartufa kako bi približili potrošaču, najnormalnijem našem potrošaču, da može u svojoj kuhinji da napravi jedan tako delikates, specijalitet. Znači, nemamo profesionalne kuvare, vi i ja smo danas profesionalni kuvari. Da li ćemo da se snađemo, nisam sigurna. Kada smo tartufarile zajedno, tu sam se snašla bez problema. A da li je teže tartufariti ili je teže osmisliti tako jedan neverovatan proizvod? Pa ja ne znam, kod mene je sve povezano. Aha. Znači, ja volim da tartufarim prvo sa prirodom, znači uživate u tom danu kada se ide u šumu. Ja volim da kažem da proizvode od tartufa se koriste prilikom nekih slavlja, proslava i tako da ovaj dan ćemo iskoristiti da svako domaćinstvo u Srbiji može sebi da priušti najnormalnije jelo od tartufa. Barem jednom mesečno. Naravno. Znači, danas slavimo tartufe. Danas slavimo tartufe i dobro bi meni došli. I znači, tartuf jeste premium proizvod, ekstra deluks premium proizvod, ali naša kuhinja može to da podnese. Znači da svi mogu da probaju apsolutno tartuf. Jeste, jeste. Nama ne trebaju profesionalni kuvari. Lepo je otići u restoran i pojesti jelo od tartufa, ali pokazat ćemo vašim gledaocima da možemo i na sasvim drugačiji način da prilagodimo naše proizvode. Ništa, hajde odmah da krenemo. Čeka hajde. Nas dugi, težak, naporan dan, ali dan pun ljubavi. Jeste, jeste. Pun ljubavi i pun lepih aroma i lepih ukusa. Idemo. Idemo. Sanja, bili smo u parku, ali sada smo došli kod vas u kuhinju. Rekli smo da želimo da prilagodimo ova sva divna jela jednom savremenom kupcu, da može i u svojim domovima da sprema. Pa šta ćemo mi danas sve da spremimo? Znači, proizvode od tartufa, restorani sad trenutno se zaboravljaju. Krećemo domaće, znači dve žene u kuhinji hoće da jedu proizvode od tartufa i hoće da jedu tartufe na trpezi. Danas ćemo praviti vruću salatu, toplu da kažem salatu sa pilećim mesom i sa tartufatom. Zatim ćemo napraviti pastu od tartufa, imat ćemo malo dodatak i krema meda sa tartufima, znači vući će malo i na slatko. Imat ćemo predjelo ili za doručak suncokret nama sa tartufima, humus nama sa tartufima, uz čeri paradajz krastavčić. I nešto slatko, ali to ćemo onako da ostavimo za kraj, nećemo da im kažemo. Nećemo da im kažemo. Kada pričamo o svim divnim proizvodima, treba nam dosta sastojaka, ne samo od tartufa, nego i ovih normalnih, hajde tako da kažem, jer tartufi nisu u normalnoj i svakodnevnoj upotrebi. Rekli ste pasta, piletina, sve to možemo kod kuće za vrlo kratko vreme, zato hajde odmah da se bacimo na posao, a onda se nalazimo za stolom lepo, kao piknik da smo napravili. Naravno. Vi ćete biti zaduženi za slane stvari, a ja ću biti zadužena za slatke. Dogovoreno, dogovoreno. Idemo na posao. Thank you.
putovanja bilo je teško, ali snašli smo se. Mi smo sve ove divne specijalitete nekako podelili u tri grupe. Za decu, za žene i za muškarce. Za decu idu ovi nageci sa kečapom i sa majonezom. Pa kako to kečap i majonez od tartufa? Da, znači za decu smo to pripremili, mada to ne moraju samo deca da jedu, znači šira populacija je u pitanju. Imamo znači akvafaba, veganski majonez sa tartufima, pravi se od bujona leblebije. Znači on jeste veganski, ali jako lepo se slaži uz mesa. Hoću da kažem da su svi proizvodi od tartufa veganski, tako da je i to interesantno da mi sa jednom teglicom obuhvatamo sve kuhinje, i gurmansku, i mrsnu, i posnu. Tako da majonez i kečap u ovoj današnjoj našem aranžmanu smo stavili sa nagecima da ljubitelji tartufa i deca vole nagece, znači da spojimo jedne lepe ukuse i harmoniju ukusa. Moramo da kažemo da u svim proizvodima imamo tartuf i da li je to bila i cela poenta te priče sa divnim finalnim proizvodima da se kupci susretnu sa tartufom? Jeste, to nam je bilo početak naše ideje, znači kada se ta teglica naša otvori, da se korisnik vizuelno susretne sa tartufom, a okusu naravno to se već podrazumeva. Za žene je tu salata i ona je spremljena kako? Jeste, to je topla salata sa pilećim mesom. Malo smo stavili baby španata, malo smo stavili balzamika i sve smo to začinili sa uljem od tartufa. Znači, to je topla salata, može da ide uz lepo belo vino, znači i mogu žene da uživaju u njemu. Dobro, pored toga stavili smo med i pored toga stavili smo i naravno so, ali specifično so sa tartufom i to crni. Jeste, jeste. Znači so je pomešana sa tartufom i kada se stavi kao začin u pripremanju jela daje posebnu jednu aromu. Posle divne salate idemo na taljatele koje smo spremili za mušku populaciju i tu ide premium proizvod liofilizovani tartuf. Kako ste došli na ideju da spremite liofilizovani tartuf i da li je to nekako korak sa vremenom? Da li to traži savremeni kupac pa možda i da ponese van granica naše zemlje? Pa jeste, znači morate pratiti vreme i nove tehnologije. Znači nabavili smo liofilizator, liofilizujemo naše tartufe, čak liofilizovane tartufe stavljamo i u naše proizvode kako bi obogatili se tim nutritivnim sastojcima da prilikom termičke obrade ne ode kvalitet koji se nalazi u tartufu. Znači konzumira se liofilizirani tartuf tako što se pre same degustacije stavi kap vode, se stavi na liofilizovani listić, on poprimi tu vlagu i ponaša se kao da je svež, kao da smo ga juče ubrali. Pored toga imamo još jednu teglicu koja se nekako vizualno razlikuje od svih ostalih. Zbog čega? Ta teglica se vizualno razlikuje zato što je ona jedan standardni proizvod od tartufa, mešavina tartufa sa šampinjonima. Poznata je kao tartufata. Znači, ona vam je najkomercijalniji proizvod jer se bukvalno u sve meša. Ako hoćete puter sa tartufima, otopite puter, dodate kašikicu tartufata, imate puter sa tartufima. Ako hoćete krem sir sa tartufima, isto tako. U krem sir dodate kašikicu tartufata, imate krem sir sa tartufima. Znači, nema proizvoda u našoj kuhinji svakodnevnoj gde vi ne možete da upotrebite taj proizvod i da dobijete taj premium ukus. Da li je to i najprodavaniji vaš proizvod? Jeste. Pored akvafaba veganskog majoneza nam je tartufata jedan od najprodavanijih proizvoda, mada su i ovi slatki, do kojih ćemo doći nešto kasnije, i oni mrtva trka. Dobro, kada pričamo o savršenom doručku, onda je tu humus. Humus niste spomenuli kao najprodavaniji proizvod, a da li možemo reći da je on nekako najpraktičniji proizvod? Uzmemo humus od tartufa, hleb i imamo fantastičan doručak. Jeste, jeste. Znači, humus nama sa tartufima i suncokret nama sa tartufima su nastali kao ideja da približimo te tartufe našoj kuhinji. Mnogi kažu da su tartufi najbolji uz slana jela,
I nekako, ako pričamo o gljivama, onda definitivno pomislimo na slanu varijantu. Vi ste napravili i slatku varijantu i to ste ubacili Srbiju u malom. Ja uvek kažem, kada je Srbija u pitanju, onda je šljiva tu broj jedan što se tiče voća i to je naš prvi izvozni produkt u Ameriku, sušena šljiva. Pa odakle ideja baš? Da li je to bila inspiracija za šljivu? Ja sam od uvek imala tu ideju da ja nekako naše podneblje pokupim sa čime smo mi dragoceni i poznati u svetu, da dodam tu čarobnu gljivu i da dobijem premium proizvod. Tako je i nastala ta naša dimljena šljiva sa tartufima, namaz koji jeste sladak, ali se koristi i na slana jela. Znači, on bukvalno može da se koristi uz sladoled od vanile, može uz ovo naše desert što smo spremili, može da ide uz ovčje kozije sireve, može uz crvena mesa. Znači, stvarno, od svakog našeg proizvoda paleta njegove upotrebe u kuhinji je širok spektar. Dobro, pored toga imamo krušku, zbog čega ne, na primjer, malina, nego ste se baš odlučili za krušku. Pa nekako, ja kada sam krenula u samu ideju pravljenja moje palete proizvoda, ja sam probala i malinu, probala sam i kajsiju, probala sam svo naše voće da vidim kakav će biti spoj sa tartufima. Međutim, malina i kajsija su suviše svoje da bi njima primesa tartufa nešto ih podigla. Znači, kruška je ta koja je brašnjava, koja dozvoljava da se lepo spoji sa aromom tartufa i dobijete stvarno jedan namaz koji ide uz pileća mesa, uz mlade ovčije kozije sireve, uz sladolede, uz rolate. Znači, stvarno možete da ga upotrebite zato što njegova brašnjavost i njegova aroma lepo se spaja sa aromom tartufa. Gde pronalazite inspiraciju? Inspiracije ima uvek. Znači, inspiracija ne jenjava. Samo je bitno stati na vreme, napraviti jednu paletu i na tržištu izaći, da se potrošači upoznaju sa našim proizvodima, da se upoznaju sa ukusima i ovakve emisije nam služe da im predstavimo i da im pomognemo u pravljenju nekog svog jela u svojim kućnim uslovima. Da li možemo da kažemo da su manifestacije, ali i sajmovi značajni za proizvođače i koliko je važno da ove teglice odu i van granice naše zemlje? Jako je važno zato što kao što je Novak Đoković u tenisu, tako i mi proizvođači premium proizvoda isto imamo svoje neko ogledalo da predstavimo našu Srbiju kao zemlju koja je bogata sa svim benefitima koje mogu da se uberu. Jesmo bogati? Je li vi vidite na manifestacijama koliko smo bogati? Mi smo zemlja koja je bogata, koja je inovativna, koja ima fenomenalnih proizvođača, malih proizvođača. Ja apelujem ovim putem da se nekako njima pomogne, jer svima nama treba pomoć da vidimo to ogledalo u svet. Jer mislim da svetu trebaju naši proizvodi. Da li mislite da ste vi brend ovog sela? Da, ja mislim da sam ja brend ne samo ovog sela, ja mislim da sam brend cele Srbije. I Srbija je jedno naše selo. Gde je odlazila najdalje vaša teglica? Odlazila je u Australiju. To je bilo najdalji put. Putovala... Imate slike, ali dobijate te slike? Imam slike, ali ja sam toliko bila uzbuđena, pozitivno sam bila uzbuđena, zato što prvi put putuje kontejnerima. Znači, u pitanju je bio izvoz. Izvoz jeste, izvoz, znači putuje kontejnerima, kako će biti, šta će se desiti. Onako, imala sam neku pozitivnu tremu i onda kada su mi javili da je sve stiglo, da je sve prošlo mikrobiološke analize, nisam ni znala da je Australija jedna od najzahtevnijih zemalja po pitanju mikrobiologije, tako da mi je to ponos da sam uspela da naš domaći proizvod plasiram čak u daleku Australiju. Američki san je ostvaren, pretpostavljam? Američki san jeste ostvaren, ali nekako ga grabimo još više. Čini mi se da vegani i vegetarijanci najviše vas cene i vole. Jeste. Njima je to interesantno iz razloga što vegetarijanci i vegani u većinom sami spremaju svoja jela, jer nekako smo malo zastupljeni, veganski proizvodi su malo zastupljeni u našoj zemlji, tako da su oni oberučke prihvatili naš brend i stvarno sa oduševljenjem kupuju naše teglice i prave svoje specijalitete kući.
Teglica je jako važna i taj vizuelni identitet proizvoda, da li vama pomaže i da li možemo da kažemo da proizvod koji je premium kvaliteta mora da ima premium ambalažu? Mora. Ja sam tu imala isto kao i, svim, kao i na početku svoje priče, znači od palete proizvoda, šta ćemo da patentiramo, šta nećemo, tako sam lutala i u rebrendiranju mog, mog vizuelnog identiteta. Jeste brendirali vaš proizvod i vaše jesmo, ime? Da? Jesmo, jesmo. I sada nekako ovo rebrendiranje nam je donelo velike, velike pohvale od strane potrošača. Čak i na međunarodnim sajmovima smo primećeni gde jedna Italija koja se zna da, je, da voli lepo i da ima ukusa. Ali su oni broj jedan kada su tartufi da, u pitanju? Da, oni su broj jedan i što se tiče tartufa i što se tiče vizuelnog identiteta i što se tiče lepog. Znači, kada je moda u pitanju, Italijani su takođe broj jedan. Znači imaju tu notu i nekako možemo da kažemo da su prvi što se tiče vizuelnog identiteta. Pa kad jedna Italija pohvali ovaj vizuelni identitet, onda je to to. Jeste, jeste. Meni je puno srce bilo i to nismo dobili pohvale od jednog, nego od više proizvođača italijanskih da je brend broj jedan. I ja isto mislim da je tako i da je bitno, jer kada se nađu naše teglice u nekim premium prodavnicama, prosto mora oko da ti krene na našu teglicu. To dobro, smo uspeli. Mi kad vidimo teglicu, mislimo da je to jedan izuzetno, ajde da kažemo, skup proizvod. A da li možemo sada da oborimo sve te predrasude i da kažemo da ovo zaista može svako da priušti? Može, možemo da oborimo i može svako da priušti. Naravno, tartufi se ne jedu svaki dan, ali jednom u mesec dana svaka prosečna srpska porodica može sebi da priušti premium proizvod. Nagrade i medalje, koliko su one bitne i da li su bitnije nagrade i medalje ili taj osmeh kada neko proba vaš proizvod? Meni je bitnije ovo drugo. Znači, ja imam i nagrade i medalje i na takmičenju za najbolju tehnološku inovaciju, jer imamo inovativne proizvode i to je sve bilo super i sve zahvalna sam i trudom i svojim i ekipe koja mi je pomagala. Ali kad vidim zadovoljnog potrošača koji je oduševljen sa tim ukusom koji sam ja stvorila, onda nema veće sreće za mene. Dakle, ljubav pre svega prema životinjama. Jeste. A onda i prema proizvodima. Jeste. Ne može jedno bez drugog. I u svaku našu teglicu je utkana stvarno velika ljubav, požrtvovanost, trud, rad i to potrošači osete. Ko vam sve pomaže? Ne možete sami? Ne možemo sami. Imamo našu ekipu koja je stalno, znači to mi je back office, znači imamo back office iza sebe i trudimo se da budemo svake godine sve bolji, sve inovativniji. Imamo neke nove proizvode koji će videti svetlost dana ove godine. O tome neću ništa da pričam. Rekli ste o tome nećemo da pričamo. Zbog čega? Prvi ste koji ste uveli u Srbiju neke divne proizvode, posle vas su drugi krenuli. To je sve lepo i trebamo da, me kažu, treba znati od koga treba uzimati. Jeste, i da, trebamo od najboljih da uzimamo, ali nekako da li zbog toga imate gard i kada kažemo nećemo sada o tome, da li mislite da je jako teško sada u Srbiji biti inovativan i da, kreativan? Da, bitno je i moram to sačuvati. Prvi put me je zabolelo. To vam je kao kad vam se dete razboli, pa to su te neke male boginje koje sam ja imala u svom poslovanju. A sada sam okrenula to da je konkurencija meni daje snagu da vetar u leđa. Jeste, vetar u leđa i snagu da ja idem dalje, da budem još bolja, da budem još ukusnija. Tako da sad sam to malo srasla sam sa ovim poslom i i sada idemo napred, ali neke stvari ipak ostavljamo samo za nas. Dobro, kada budu inovacije, vi ćete da nas zovete, naravno, da mi to predstavimo naravno na jedan lep način. A šta vi imate da poručite ljudima koji žele da osnuju brend? Da budu uporni, da budu istrajni, da imaju ljubav prema toj svojoj početnoj ideji i da ovde duva vetar, ali da ih ti vetrovi života ne teraju na stranu na koju ne treba da idu. Znači da imaju zacrtan cilj i da samo teže ka ostvarenju istog. Ja moram da vam se zahvalim od srca što ste nas
ovako lepo ugostili. Uvek se lepo provedemo kod vas, pa i kad tartufarimo, ali i kad ovako uživamo. Naprimer, ja ću uživati u ovim fantastičnim palačinkama. Vi ćete da izaberete šta? Meni je sve lepo, ja to sve jedem, ja to sve pravim i meni je to sve ukusno, ali snaći ćemo se. Neće ostati pun tanjir. Ja sam u to sigurna. Hvala vam puno još jednom. Hvala vama i dobrodošli ste svaki put kad želite da dođete, dođite. Još jednom vam se zahvaljujem, a također moram da se zahvalim i mojim dragim gledaocima koji su sa mnom bili i ovog petka. Sledeće nedelje vidimo se u dobro poznato vreme i na dobro poznatom mestu uz neki novi brend i predeo naše divne domovine. Prijatno!